Dobre, to raz. Je. Bravo. Aj z vínim, mas. Jako, svaki put nas jebeš. I svaki put nasilim na tvoju foru. A znam da ćeš da me ispališ unapred, znam, i pružim ti roku. Pa nema, ne ispalim te uvek. Umorila sam se. Jes, ja. Čemo da idemo da spavamo, mama. Ja spavam. Šalim se, šta ti je, si normalno. Paći. Ajde. Da. Šta ćeš imati obučeno, da znam? Body. Zbog... Body? Ali imat ću čarape ispod. Mrežaste. One, boja kože.